Možeš li da kažeš sa kim si se dogovarala da ukradeš pare Luni i Slopi? Da, to sam čula. Ni sa kim. Jedino što smo komentarisali u tom kontekstu, to smo bile ti i ja za hranu, kad smo pričale u kućani ovo, ono, ja sam rekla u životu ne bi nikad uzela od njih dvoje hranu. A za pare, za ništa, nikad u životu nisam komentarisala. Luna, ti si... Komentarisala za bilo kako. Ko je rekla? Mina mi je rekla kad je ušla ono kad je bilo za informacije. Za šta je rekla? Da ima napravlju snima gde je Kija komentariše. Ovo je bilo za informacija. A gde su komentarisali? Komentarisali su da mi ona uzela pare. I to zlato. Ali, mislim, meni s obzirom na to da meni nisu nestala pare, ne verujem. Ja, da. Tako da, sve je okej. Ne. I u pismu je pisalo... Ne, samo i još jedno komentarisanje koje je bilo, neko je komentarisao da ona i Sanja imaju pare, sprdali se, ne planiranje, nego smo zezali se i ja sam rekla u životu ne bi nikad uzela, tako da ja to sigurno niti sam planirala, niti sam rekla u šali da hoću da uzem, niti sam rekla ozbiljno da hoću da uzem, niti bilo šta.